idemo gore. Ovo je raba da. Ajde svejedno, ajde. Evo, se lovu zapam. Nema hljeba, hljeb se... Ajmo šakira, hljeb. Ti što ovdje biti? Šta ti je sve puna jaša, puna... Nije moja od kolege, nego njegove stvari. Evo sad će Gazija, ajde sa njima. Krenu. Šta je bilo? Vozač rami. Se koriste oni tempo. Ne smijem, nisam znao. Vidiš, ne da nam ove da snimamo. Šta te toga snimaš? Ne zna da snima tamo šator, tamo imaju neki... Dobro, ovo. To je to. Jednu od 3 baze koje se nalaze na terenu. I u okviru te baze da podignete bolnicu. Kad podignete bolnicu... Odmah ide slika samo do koljena. Odmorite malo, da pušte. Sad će nama... Imaš li, ajde, nož. Ima li neko nož? Ima, evo ima to. Ima. Temu hod. Žarane, jeste ga zalijepili. Sad ga ne možemo ni otvoriti. Šta ste uradili? Ne date nam ni otvoriti sanduga. Sigurno plavi nije zalijep. Suvisno. Jo, jesi ga zalijepili. Stolja ga. Da, ne, ja si ne mislim. Ma evo, turan. Još ima ovi. Nije marihuana. Ne znam se mi skrin sanduk. Šta radi? Ovako dalje moramo naći ovdje, mora biti. Ovo nam je bitno. Evo ga. Samo ga spusti dole. Pusti nešto. Evo, zaslužio si još jedno. Daj mi ovo malo. Ovaj mali mi je nosio svo vrijeme. Ovaj svo vrijeme nosio. Šta se zapuho jebote? Ja sam bio, brate, pa nisam tleća. Kod vas dole plavi. Eto, dešava se. A šta se bolan dešava? Ajde gore ba. I ona da se nam probiju frekvenciju. Ljubi brat tebe najviše. Ti od se da zapamtiš, moraš biti sa nama da bi bio dobar. Imaš čvok od mene kad se vidimo. Da ti pustim nešto ovdje, brate, pa da malo povuče se. Ne mogu za heftu.